Minut za svetu Božju reč, Jevrejima poslanica, 11. poglavlje od 32. stiha. I šta ću još da kažem, kaže apostol Pavle, jer mi ne bi dostalo vremena kada bih stao pripovedati o Gedeonu, o Varaku, o Samsonu, o Jeftaju, o Davidu, Samuilu i drugim prorocima. Dakle, velikani vere koji su zaista ostavili dubok trag u istoriji, istoriografiji plana spasenja, možda preciznije, koje verom pobiše carstva, učiniše pravdu, dobiše obećanja, zatvoriše usta lavovima, ugasiše silu ognjenu, utekoše od oštrica mača, ojačaše od nemoći, postaše jaki u bitkama, rastaraše vojske tuđe, žene primiše svoje mrtve iz vaskrsenja, a drugi biše pobijeni ne primjevši izbavljenja da dobiju bolje vaskrsenje. A drugi ruganje i boj podnesoše, pa još i okove i tamnice, kao što recimo apostol Pavle i mnogi sluge Božje, proroci su išli u tamnice zbog Boga, kamenjem pobijeni biše, pretvoreni biše, iskušani biše od mača, pomreše, idoše u kožusima i kozim kožama u sirotinji, u nevolji, u sramoti, kojih ne beše dostojan svet po pustinjama, potucaše se po gorama, po pećinama, po rupama zemeljskim, i ovi svi dobivši svedočanstvo verom ne primiše obećanja, jer Bog nešto bolje za nas odredi da ne prime bez nas savršenstva, to jest predodredio je. Evo, ovim nekako završavamo ovo 11. poglavlje koje je plejada ili pak aleja velikana vere. Šta ćemo još da kažemo, jer bi mi nedostajalo kada bih stao propovedati o Gedeonu, Varaku, Samsonu. Svi su to velikani vere. I kako ovdje kaže, oni su verom pobedili carstva, ugasili su silu ognjenu, utekli od oštrice mača, ojačali od nemoći, postali jaki u bitkama, rastarali vojske tuđe. Sve je to verom. Dakle, kada gledamo kako je David pobeđivao, šta je Samson radio, šta su sinovi Izraelovi i carevi Izraelovi koji su slušali Boga uradili verom, mnogo jače vojske od njih, oni su pobedili. Žene primiše svoje mrtvace iz vaskrsenja, kao što je Marija i Marta, Lazar je bio vaskrso, drugi biše pobijeni ne primivši izbavljenja da dobiju bolje vaskrsenje. Neki pak koji su verovali u Boga, ali bili su pobijeni, nikakvu nagradu nisu primili, ništa nisu videli za života od onoga što je Bog obećao. Drugi, ruganje i boj podnesoše, odbacivanje, ruganje, preziranje, sve verom, još i okove u tamnice, i to govori o Petru, o drugim apostolima koji su bili zatvarani, o samome sebi, o neverovatno, kamenjem pobijeni, kao što je bio Stefan, biše pretvoreni, biše iskušani, biše od mača, pomreše, pretrveni, to je presečeni, iskušani, biše od mača, pomreše, idoše u kožucima, u kozijim dlakama, onim kožama, kozije dlake, onim kostreti, u sirotinji, u nevolji, u sramoti, kojih ne beše dostojan svet pustinjama, potucaše se i po gorama, po pećinama, po rupama zemaljskim, i ovi svi dobiše svedočanstvo verom, ne primiše obećanja. Jer Bog nešto bolje za nas odredi da ne prime bez nas savršenstva, to jest ono što je Bog predodredio. Tako da, kad govorimo o veri u Boga, nekako uvek očekujemo, kada smo na strani svetlosti, na strani dobra, da će biti uvek dobro. Ali, kada čitamo biblijski tekst, mi vidimo kako su prolazile sluge Božje koje su verovale u Boga. Neki su bili posečeni, neki pobijeni, neki kamenovani, neki su bili po šumama, neki po gorama, neki nisu imali šta da jedu, nisu imali šta da se obuku, nisu imali gde glavu da zaklone. I oni su verovali u Boga i ništa za života nisu primili od sveg tog obećanja koje im je Bog dao, osim vere u Boga koju su imali. I Bog ih je sačuvao u toj veri
za ono konačno obećanje kada će biti novo nebo i nova zemlja. Tako da na ovoj zemlji, kada sledimo Boga, ne treba da očekujemo lovorike, klicanje javnosti, kako je javnost oduševljena. Nikada javnost koja je pod kontrolom sila tame neće biti oduševljena onima koji su na strani svetlosti. Nikada. To zapamtite jako dobro. To je vrlo važno da znate, jer mnogi kažu kad sam krenuo za Hrista, samo muke i nevolje, i jeste, tako je. Put za Hristom jeste muka i nevolja. Zašto? Zato što se nalazimo na neprijateljskom teritoriju i Satana neprekidno radi da nas zadrži u svojim kandžama, ali ne brinite, obećanja Božja će biti ispunjena u konačnici i oni koji su odbacili Boga i oni će dobiti tačno ono što su zaslužili, iako to sada izgleda potpuno drugačije. Bitno je sačuvati veru u Hrista i neka vas Bog blagoslovi u tome. Lep pozdrav!